video sam nju, zapala za oči, gde je moja ljubav sada ove noći. O mili Bože, ko zna s kim i gde je, što je toliko volim sada, ortak mi se smeje. Počela je da me lomi ta ljubavna tuga, mislio sam da je ista ko za najboljeg druga. Nisam znao da ću zbog nje ja patiti jako, šta da radim mili Bože, suđeno je tako. Ona ima mnoge i ne razmišlja o meni, za zagrljaj njenih ruku ostavio sebi. Videla je da sam smore i da mi srce tuče, nije me ni pitala šta je bilo juče. Dosta mi je svega, rekao sam sebi, da tu ona nije sa mnom, ni ja bio ne bi. Ja te sada molim, pomozi mi Bože, izleči mi bolno srce ako s nečim može. Mislio sam da će ona voleti me više, al te...